Buenos noches, chiquita moja. Zdravo, studentski plenume. Jer se samo tebi obraćam. Ovaj put. Nemojte misliti da sam vas zaboravio. Nisam ja vas zaboravio. Jer neprekidno mislim o vama. I samo o vama. Ali se strašno bojim vas. Bojim se. Bojim se jer ste u pravu. Jer treba da vratite sve na svoje mesto. Da vratite znanje pre svega. Da vratite istinu na svoje mesto. A ona donosi moć. A moć je strašna stvar. Strašna. Nisam se dugo javljao, bojeći se da ne shvatite ozbiljno to što sam vam rekao pre neki dan. Previše ozbiljno. Da postanete Danton i Robespierre u pravom smislu te reči. Jer znate koje su ta govna. Postali su govna kad su osjetili moć. Tu moć koju vi sad osjećate. Sad je prelomni trenutak da raskrstite sa osjećajem moći. Da zaboravite to. Vi ste sad najmoćniji u toj vašoj zemlji. Najmoćniji. Niko nije moćniji od vas. Sad možete da ih pregazite. Ali što da gazite leše? Oni su već mrtvi. Oni imaju samo jedan zadatak. Da vrate znanje na svoje mesto. Tamo gde treba da stoji. I da hrani to vaše pokoljenje. Koje će, nadam se, stvoriti pravu državu. Kad sve spalite. Sad. Pa onda će možda vaša deca iz pepela kao Feniks ponovo niknuti, ponovo se roditi, ponovo roditi tu vašu pokojnu zemlju. Deco moja, idite do kraja, do samog kraja, a kraj zna se šta je. No pasaran, deco, no pasaran, no pasaran, no pasaran.